Ćao ljudi, ovdje je Luka, danas ćemo pokazati jednu zamku u Minecraftu. Zamka je za čudovišta i krećemo. Kao prvo, iskopajte bilo koliko duboku rupu, da bude 4 blokova u širinu. Ovako, 4, 1, ovo će da bude 1, 2, 3, dobro, 4 i 1, 2, 3, 4, još jednom, 1, 2, 3, 4. I ljudi, sada stavite ovdje kamenje. Kako zamka ne bi izgorela. Stavite ovako staklo u krug, nek budu u visinu 3. Dobro, ljudi. Nek bude u visinu 3. Ajdemo ovako da popunimo sve. Ja sam malo promašio. Da stavimo seljaka unutra, staklo i ovo. I ovdje okolo stavite lavu. Da. I ljudi, posle kad dođe neki zombi i to neka čudovišta, gledajte šta će se desi. Oni će krenuti za seljakom. Naravno, vi možete da produžite blok ili koliko želite. Ja ću sad malo da produžim. Ajoj. Tamo nije bio blok. Ali ljudi, to je bilo to za ovu epizodu. Hvala vam što ste gledali ovaj video, vidimo se uskoro. Stavite mi like, share i subscribe. Ćao!